Tata, boli me ruka. Samo još malo, sine, samo još malo. Večeras je finale svjetskog prvenstva, mora slika da bude... Pomeri se, fantastično. Mario Kempes će da dva gola za Argentinu. Kako je Mario Kempes, znaš ti kakve su Holanđani sila? Oni sade lale, krave, sve živo. Oni će pobjede 100%. A Jelen je tetka iz Nemačke donela antenu koja sve hvata. Jelen, ja? Da. Jelaš ti tetku Nemačke? Nemam. E pa onda pomaži majci oko ove muštre. Dobro. Ne valja, sine, ne valja. Ajde malo levo, nešto šaraj, malo levo, desno, ne znam, ima snega, dupla, tripla, ne. Sad ništa to ne valja. Stani! Stani! To je slika, to je za mene je ovo slika. Evo, evo ovako. Ljubo, mnogo ću lepa da budem kad sašim sebi ovu tuniku. Hoćeš, sunce, ti zvijem lijepa i bez ičega. A Jelenin i mama i tata svaki vikend idu u Trst i kupuju nove stvari. Ljubo, kad ćemo mi da idemo u Trst? Čekaj, ljubav, ovo je važna emisija. Ljubo, kad ćemo mi da idemo u Trst? Čekaj, ljubav, vidi koliko je pametna emisija. Samo sam htjela da pitam... Čekaj, ljubav, ne čujem ništa od tebe. Mi da idemo u Trst. Tako da će do 2000. godine svaka kuća imati svoj kompjuter. Jesi čula ti ovo? Čula sam, ali ne znam šta će meni to čudo u kući. Ne znam, ali možeš nečemu da posluži, sigurno. Pa ne znam čemu može da posluži. Ako će da mi kuva ručak i da mi pere veš, onda može. Pa može i to, viš da ima razne funkcije, čuš šta kažu u televizoru. Ne znam ja, ne znam. Kod mene i dalje sve na ruke. I to je i dalje jako dobro. Nemoj o tim novotarijama pred Ivicom. Vidi ga kako upija, nemoj. Ne verujem ja ovima ništa. E, a jeste čuli da će u 21. veku svaka porodica ima svoj kompjuter? E. Ja, Ivice, ti kad lupiš, nema pa otkud ti to sim? Pa čitao sam National Geographicu. E. Tako ti strani časopisi. Tato, u British Councilu postoji biblioteka, doduše na engleskom, tako da tebi to ništa ne znači, znaš. E, mnogo si mi ti duhovit. Jesam, hvala, znam. Ivice, nemoj tako o sestri da pričaš, možda i ona ima neki kvaliteta, ti si ne jesi pametan na mene, ali nemoj da preteruješ. Je to našto na moj račun? Pa ti si mi rekao da je pametan na mene, a da ima maštu na tebe. A sad ti nemoj da moja mašta, a? A kad si zaljubila u mene, a? Ono kad sam skakao sa kaljove peći pa da ne pričam pred decom sam. Pa dobro, možda sam bila mlada i naivna. Ma ti si, bre, prava žena. A i deca će moći da nosi kompjuter u školu, znate to? Jo, Ivice, pa kompjuteri su teški, po 70 kila. Ne možeš to da nosiš sa sobom. Biće laki i moći će da se stavi u džep. Pa to, kakav ti je to novi autić? Je li to najnoviji Fića? Fića 850 LC. Ubio sam Irce i sve ratne brodove. Sine, samo otvori zadnju haubu i stavi neku granu. Znaš ono kad idemo na more da se ne pregne. I uvijek pored sebe da imaš balonče vode ako prokuva. I razvodnik i platinu. Ko je ljubavi? Ja imam platinium. U 21. veku prevozna sredstva bit će male letelice, prilagođene svakoj porodici, a autoputeve će zameniti male piste koje će se nalaziti ispred zgrada i domova. Ma da li je moguće ovo? Ma naravno da je moguće, u 21. veku neće uopšte više biti automobila. Čuš da kažu ljudi? Ljudski mozak će se toliko razviti da će telepatska komunikacija zameniti verbalnu. Sad ga baš preterujemo. Mama, pa kod nas je ovo odavno razvijeno. Tačno, zato što smo mi žene. Kod muškaraca evolucija mora da sačeka još par vekova. Mama, ali smijem poslao disko? Naravno da smiješ. Ali čekaj prvo da ja udobrovoljim oca, pa ćemo onda da mu kažemo, znaš? Ali da se vratiš do pomoći. Da li me čuješ? S obzirom da me ne čuje. Savremeni čovjek će samo dodirom obavljati sve funkcije, kako na radnom mjestu, tako i u kući. Pa mislim, da li je ovo moguće, ljudi? Malo petaraju. To ti se zove fikšan, kad se izmišlja. Sine, dođi vamo, sedi kod taj, sedi. Odi, odi se. Da ti kažem, sine, žene ti se uopšte ne razumiju tehniku, znaš? Ne treba tu nikada im veruješ. Dobro. Mislim,
Bilo bi lepo da mi sad sve sedimo, da oni, ali meni ne bi nije odgovaralo da nam te mašine zamene baš sve funkcije u životu, jel je ljubovi, a? Čutaj budan već ti pa. Znate da ćemo u 21. veku imati 1000 TV programa i da ćemo sve njih moći da gledamo? Moguće, sine, moguće. I da će hrana da bude u tableticama. Jeste, sine, pa ti kad pođeš u školu, za užinu dobiješ celo prase ovako jedne tablete. I da ćemo ići na godišnji odmor na druge planete. Moguće, moguće. I mogu ja da idem na Pluton? Možeš, sine, i na Pluton, i na Šilju, gde god hoćeš. I da će imati svoj svemirski brodić. Moću svoj veliki brod u koji samo ti možeš da staneš. I imaću svoj aerodrom na terasi. Da, da. I bit ću predsednik.